baš nije sve jedno, mislim, na prvu jer su ogromne i užasno su teške. Mislim, stvarno je bilo ono zabavno snimanje, ali tipa ono što je, ne znam, po meni bilo onak simpatično jako je to što se jako na papigama vidi kad im je dosta slikanja. I one su onak nakon tipa, ne znam, 10 minuta bilo im je dosta i htjela su samo onako pobjeći od nas. Ili bi me tipa za kosu bi me onak kao sa kljunom čupale ili onak zabijale malo kanđe kao da kažu ok, sad je dosta, gotovo slikanje.